Možemo li da govorimo o Stokholmskom sindromu i da li je nedavni naslov u politici Srbija nije ušla u NATO, ali NATO jeste u Srbiju, opravdan? Kada bi NATO donosio blagostanje i kada bi umjesto siromašenog uranijuma bacao bombone, pa naravno da bi mi svi pohrlili u NATO. Pa ja mislim da je NATO još ranije ušao u Srbiju nego što je sada to aktualno. Moram da razumemo i našu poziciju, da mi ne možemo da gajimo negativnu emociju prema NATO kao organizaciji. Jer NATO su zemlje Zapada. To su zemlje kojima mi želimo da se pridružimo kroz Evropsku uniju. Opravdavanje bombardovanja tek ne može da postoji nikako i posebno što je jelda bilo pravno nelegitimno i što je uvelo ceo svet u haos o kome pričamo, koji se desio posle tog presedana. Ima na jugu Srbije jedna izreka, kaže čije su pare njegove i muzika. Dokument. Utorak, 22:40. Prvi program RTV-a.